Prvo kolo prolećnog dela prvenstva Prve lige Srbije startovalo je ovog vikenda, kada je ekipa Radničkog na domaćem terenu dočekala ekipu Temnić iz Varvarina. Susret je završen nerešeno rezultatom 0-0. Slabija igra obe ekipe nije rezultirala golovima, iako je bilo šansi sa obe strane. Goran Lazarević, trener ekipe Pirota, rekao je da borba tek predstoji, te da moraju da počnu da osvajaju bodove kako na domaćem, tako i na gostujućem terenu. Nismo imali dobar protok lopte, oni su onako iskusno odreagovali na svaku neku situaciju, znači znali su kad trebaju da uspore, da ubrzaju ritam utakmice, da dođu do nekog svog željenog cilja i ja kažem na tome im čestitam. Imali smo i više loptu u posedu i nekih situacija što smo morali bolje da realizujemo, međutim, mnogo mora da budemo hrabri u toj zadnjoj zoni gore, znači da preuzmemo više odgovornosti neke, znači da tu budemo konkretni i onda možemo da očekujemo bodove. Kako je rekao trener Temnića Dragan Đorđević, utakmica je bila važna za obe ekipe koje će se tek boriti za opstanak u ligi. Naša ekipa je sastavljena pre 15 dana. Dovedeni su igrači sa svih strana, igrači povratnici u naš fudbal, igrači koji su prethodnih godinu i po dana bili van fudbala pod povredama i meni je drago da se oni polako vraćaju kroz trenažni proces u trenažni rad. U narednom 17. kolu prolećnog dela prvenstva ekipa fudbalskog kluba Radnički gostuje ekipi TSC u Bačkoj Topoli. Susret je zakazan za nedelju 18. marta o 14 sati.